Aktivnosti projekta podrška malim i srednjim preduzećima pokretač razvoja regiona koji se finansira u okviru drugog poziva programa prekogranične saradnje Rumunija-Republika Srbija ulaze u završnu treću fazu. Eksperti predlažu vlasnicima, menadžerima preduzeća šta je potrebno od intervencija obaviti da bi se poslovanje preduzeća poboljšalo. Impel je firma srednje veličine koje je potreban program razvoja obuke. Savet je eksperata. Naše je veliko zadovoljstvo što smo u Impelu. Ja moram ovako iskreno da kažem da Impel je jedno od najvećih preduzeća i najuspešnijih sa kojima smo imali prilike da radimo od juna meseca. Dakle, Impel spada već u kategoriju srednjih preduzeća, velikih poslodavaca. Ovo je preduzeće koje je vrlo razvijeno, kojima je jasno odvojeno vlasništvo od upravljanja i svaki naš susret zaista bilo je pravo zadovoljstvo. Zato što imali smo zaista kvalitetne sagovornike koji su znali šta tačno očekuje od projekta, koji su mogućnosti projekta i u kom pravcu možemo da sarađujemo. Već tokom naše prve posete negde u junu mesecu iskristalisalo se do okvira ova tri posete, jer projekat ipak traje kratko, svega nekoliko meseci, najveća podrška bi mogla da bude u smislu razvoja programa obuke. Impel je preduzeće koje vodi računa o svojim kadrovima. Za sada su imali ograničene domete i sredstva za izvršenje obuka, tako da smo i mi u prethodnim mesecima na osnovu jednog upitnika i razgovora u drugoj poseti, sada u trećoj poseti, predložili nekoliko različitih tema za koje smatramo da bi tim projekta bio najkompetentniji, a preduzeće bilo najkorisnije u cilju daljeg razvoja i unapređenja njihovih resursa. Pa mi smo do sada imali tri druženja sa ovim timom, da tako kažem, i svako druženje je donelo nešto novo, nešto smo naučili, svakako nam je značilo, jeste to bilo kratko, samo tri puta, za neki kratak vremenski period su bili ti neki kontakti, ali u svakom druženju smo po nešto, znači, naučili. Nadam se da će biti još prilika i još ovakvih organizovanih treninga, jer svakako od velikog su značaja za našu firmu i naše preduzeće. Stari zanatlija je mlad lokal koji želi da napreduje i da se razvija. Imaće koristi od putovanja menadžera u Rumuniju. Mi smo danas došli u treću posetu restoranu Stara zanatlija. Kao što vaši gledalci verovatno znaju, jedan od najpoznatijih, iako mlad, ali vrlo poznat etno restoran, specifičan po tome što nudi onako pravu banatsku atmosferu praćenu još tamburašima. Došli smo ovde na poziv menadžmenta, dakle rukovodstva restorana, koje nas je zamolilo da im pomognemo vezano za promociju i možda dostizanje i obuhvatanje nekih novih ciljnih grupa. Restoran jako dobro i uspešno radi, a namera je rukovodstva da oni budu još uspešniji. Tokom naše tri posete, u prvoj poseti smo razgovarali gde su moguće oblasti saradnje, tokom druge posete izneli smo im neke naše predloge šta bi mogli da rade. I danas smo došli u završnu treću posetu da vidimo kako se predložene mere primenjuju, imali neke promene u poslovanju i postoji li mogućnost za dalju saradnju u okviru projekta i šire. Ono što naš ovaj kutak izdvaja i od ostalih jeste ta neka toplina i naš cilj da se ovde vrati dobar zvuk tamburice, miris i ukus tradicionalne hrane i ponuda domaćih pića. Iako naš lokal zaista dobro posluje, učestvovanje ovako nekom projektu zaista znači. Mi smo imali do sada tri viđanja, tačnije učestvovanje u projektu. Prvo je naravno bilo upoznavanje projektnog tima sa radom našeg lokala, zatim po njihovom mišljenju šta je trebalo ovde, da kažem, poboljšati, smo to primenili i naravno treće viđanje je bilo rezime svega. I ono što bi na kraju trebalo, da kažem, pohvaliti što se tiče ovog projekta jeste da će naš vlasnik kao i drugi koji su učestvovali u istom imati prilike da bude ugošćen par dana u Rumuniji. Istinske efekte poseta vidjet ćemo tek nakon ove treće posete, jer će se sada vidjeti rešenost da se primene sugestije pretočene u konkretne poteze preduzeća ili će se ostati samo na nivou verbalne spremnosti.